prvo bih želela naravno da zahvalim predsedniku pokrajinske vlade, gospodinu Miroviću i njegovom timu i na gostoprimstvu i na saradnju koju imamo, koju bih ocenila kao stvarno jako, jako dobru u interesu i u korist građana Vojvodine. Ovo je treća zajednička sednica vlade u poslednje dve godine. Zajedničke sednice vlade su nama izuzetno važne zbog pre svega prioritizacije projekata koje ćemo raditi zajedno, a onda zbog planiranja i budžetiranja tih projekata i na kraju i možda najvažnije zbog implementacije tih projekata. Zato je posebno značajno što smo danas imali sednicu vlade u vreme kada mi završavamo budžet koji ćemo uputiti u Skupštinu Republike Srbije i u tom smislu je bilo važno negde videti šta smo uradili do sada, šta je ono što želimo da budžetiramo i moramo da budžetiramo u 2019. godini, koji su nam prioritetni projekti, da bi onda već od januara 2019. nastavili sa implementacijom projekata koji su u toku i koji treba da se završi u 19. i 20. godini, a pored toga koji su to projekti koje nove treba da budžetiramo u budžetu za narednu godinu. Kao što je gospodin Mirović rekao, mi stvarno imamo baš veliki broj zajedničkih projekata u svim sferama. On je govorio o većini njih, ja neću dodatno ponavljati te projekte. Ostavit ću vremena možda malo više za pitanja. Ono što je meni posebno bilo značajno kada sam gledala sve izveštaje o našem zajedničkom radu, ono što mi je bilo posebno značajno, recimo, da istaknem za građane Vojvodine i za sve građane Republike Srbije, da na praktičan način vide kakav je značaj ovih zajedničkih sednica vlade, to je jedna cifra, jedan podatak. To je da smo pre dve godine, kada su pokrenute ove zajedničke sednice Republičke i Pokrajinske vlade, tada je vlada Republike Srbije obećala je, tada je premijer još uvijek bio Aleksandar Vučić, obećala je da ćemo uložiti 1.800.000.000 dinara u obnovu javnih objekata u Vojvodini. To je bio jedan veliki projekat i ja se sećam, tu smo bili u ovoj sali, ja sam bila ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Kada sam pogledala sada izveštaje, stvarno sa zadovoljstvom mogu da kažem da je to u ovih dve godine, da je to obećanje ispunjeno. Dakle, u ovom trenutku vrednost izvedenih radova u obnovu javnih objekata je 994 miliona dinara, a vrednost radova koji su danas u toku, dakle, projektovani, ugovoreni, isfinansirani i u toku su, je 807 miliona dinara. Time smo mi ispunili obećanje dato građanima Vojvodine i investirali 1.801.000.000 dinara u ove objekte. Pored ovoga, i ovo mi je bilo važno zato što je ovo samo jedan deo stvari koje smo zajedno uradili u prethodne dve godine, ali da nemamo takav plan i da nismo imali zajedničke sednice dve vlade, ne verujem ni da bi se prvo dogovorili i dogovorili oko liste projekata na kojima ćemo raditi, ovako efikasno to implementirali i danas ponovo bili ovde da dogovaramo dodatne projekte. Pored ovoga, važno je takođe reći da su u pripremi sada i u pripremi je nabavka za radove u vrednosti od 1.200.000.000 dinara, to je dodatno na ovih 1.800.000.000 koje smo završili i to je bez opštih bolnica, zato što su ti projekti koji ulaze u program koji mi zovemo, kao što znate, 1 milijarda u zdravstvenu infrastrukturu u Srbiji. Dakle, ovih imamo sada dodatne projekte od vrednosti od 1.200.000.000 dinara. Želim i na kraju još jednom da se zahvalim premijeru pokrajinske vlade, gospodinu Igoru Miroviću, na stvarno odličnoj saradnji, na razumevanju, na dostupnosti i pre svega na praktičnom pristupu i efikasnosti u našoj saradnji. Čini mi se da to građani prepoznaju.
ne teoretišemo previše oko stvari koje se tiču domena politike i kako bi to trebala da izgleda naša saradnja, već onako radimo i svaki dan pokušavamo da implementiramo na najkonkretniji način projekte koji su dogovoreni. Mi sada možemo da se vratimo u Beograd i da nastavimo sa budžetiranjem i da 2019. godine imamo dodatne konkretne projekte za građane Vojvodine. Hvala.